zagrebačkog kraja, ništa radi neće, niti zna kuhati, počela je odmah mene masirati. Ništa radi neće, niti zna kuhati, počela je odmah mene masirati. Ona kaže kaj, a ja kažem ona, mrlio je jezik i onda mi ona. Žena kaže kaj, a ja kažem ona, da li ćemo moći, može ja i ona. Vidi da bi sa nje svašta moglo biti, ode mojoj mami savjete tražiti, vidi da mi sa nje svašta moglo biti. Nauči je mati,